NATO bombe su obeležile 90. a 2000. su oplemenile osobe kao što su uvek bombastična Milica Pavlović. Uz titulu pevačice nedavno se okitila i titulom glumice. Maestralno glumiš i ulogu nesrećne Jelene Marjanović. Uf, Milice, zaslužila si Oscara, bre. Zato trk kod Ognjena Amidžića. Naredna zvezda je i dalje samo pevačica, mada se po njenim skandalima može reći da je ona po potrebi izvrsna glumica. Idemo dalje kroz ovaj sajam lepotica. Naredna je uvek radoviđena Sofija Milošević. Eto, vidiš da mogu bombe i Milošević odjednom, a da ne boli. Predstavlja se i kao Sofija Miloje. Čisto da može da pređe crnogorsku granicu bez problema. Sofija ima divan, ali tako odgovoran posao da izgleda lepo. Blago, njoj čitav život ništa ne radi, samo izgleda. A to samo je odlično unovčila da mi toliko nećemo zaraditi da lupamo ovako još 150 godina. Sofija je Sofija, ali 4 su 4. Kratko uživanje u lepoticama grada Beograda, ali polako sabraćemo na kraju.